Još jednom ponavljam, lično, kao čovjek koji se i bavio kosmetskim pitanjem, možda ne toliko kao neki drugi stručnjaci u raznim oblastima, ja nisam za to da mi išta odlažemo. Mislim da ovo vrijeme zaista nije za rješavanje tog problema. Kad će doći to novo vrijeme, sačekat ćemo. To može da bude i vrlo brzo, može da bude i nešto kasnije. Ali ovo je pitanje, ako se reši ovako kako se nudi, za svak da rešimo. I zato mislim da tu treba biti mudri. Koji bi, evo da budem nešto određeniji, najverovatnije podrazumevao da Srbija prizna sve elemente državnosti Kosova, osim punog međunarodno-pravnog subjektiviteta, a da Kosovo prihvati tu činjenicu da ono još uvijek nije zaokružena država, niti će to po meni ikada moći da bude. Taj kompromis mora da bude razuman, a da bi bio razuman, mora da bude u skladu sa našim ustavom i sa rezolucijom Saveta bezbednosti UN 1244. Svakako da ima argumenata u prilog jedne međunarodne konferencije, ali ja sam više za pokušaj da se, bar u ovoj prvoj fazi, dođe do istinskih pregovora, do toga da se o statusnim pitanjima zaista otvoreno govori, na način koji podrazumeva da ovo pitanje nije rešeno. Situacija treba da bude rešena, ali na međunarodnoj konferenciji, po međunarodnom pravu, a ne po pravu Amerike, koja je u stvari sklona nasilju u primjeni prava. U buduće, ukoliko bi do pregovora došlo, ja mislim da Srbija, pošto je već dosta toga dala, može da pristane praktično na sve, osim upravo na članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, odnosno na stolicu u Ujedinjenim nacijama. To bi bilo suprotno našem ustavu. Zašto? Pa zato što u članu 8 piše da je teritorija Republike Srbije jedinstveno nedeljiva. A da se granice ne mogu menjati. Osim putem referenduma kad se menja ustav. Mi ustav nismo menjali. Ja sam u nekoliko navrata ranije govorio o tome da je možda vreme za referendum, ali čini mi se da u tom pogledu zaista ne treba žuriti, da to mora, kao što i teorija ustavnog prava kaže, da bude krajnje i izuzetno sredstvo, a u svakom slučaju sredstvo kada će i sam narod znati o čemu odlučuje. Najvažnija stvar za referendum je pitanje. Ako je pitanje falš, onda i odgovor mora bude falš. Ja bih rekao da bi pitanje za taj referendum moglo da glasi ovako. Da li smatrate da bi problem Kosova i Metohije mogao biti rešen i primenom, promenom granica Republike Srbije? Na sve moguće načine, ali i promenom granice. Ovo kosmetsko pitanje nije pitanje isključivo našeg nacionalnog identiteta, nego jednostavno dokaz i izraz evropskog ustavnog identiteta. Je li Evropa u krizi ili nije? Možda će odgovor na pitanje da li jeste ili nije i da li može da izađe iz nje biti i u narednih nekoliko godina konačno rješavanje kosmetskog pitanja. Jer ja sam pravnik. Za mene je Kosovo sastavni deo ove zemlje. Svejedno što je on i u našim srcima, ali je on i u našem ustavu. I sve dok je u našem ustavu, ne smemo ga dirati. On mora ostati, pa makar koliko dugo, u statusu u kojem vlada fakticitet, odnosno državina, a ne pravo.